Super Boys di Pegal Studio. Bravo. Oduvao si nas sa nastupom. Gledam, koliko imaš, 12 godina? Da, 12. Da, ja kad sam imao 12 godina nisam znao što sam doručkovao, kamoli da pevam ovako. Ali, tako da, stvarno svaka čast. Ono što ti fali, to je to iskustvo na bini i da naučiš da koristiš binu kao svog prijatelja i da se krećeš po njoj kako treba. Ti si i dalje u svom svetu, ali si to uradio odlično. Bravo. Hvala vam. Bravo, odličan si bio. Samo još malo da se opustiš i to je to. Hvala. Mene si iskreno kupio sa onim čija si. To mi je tako bilo lipo, bravo. I baš to, samo se opusti. I čak i onaj video prvi, ja sam samo čekala ti izađeš na binu da vidim kako ćeš to da izvedeš, jer si skoro šarmantan, tako da samo nastavi. Hvala. Znaš šta, jako si sladak, imaš divnu energiju, vrlo si pozitivan, iskren, to je nešto što je jako retko danas. Svi se nešto kriju iza neke maske, glumatuje nešto, ti si izašao na scenu, bio sasvim svoj i to je mene već kupilo. Imaš divnu boju glasa, jako lep raspon. Ja bih ti možda savjetovao da se upoznaš sa nekim instrumentom, da te malo uvede u ritmiku pesme. Čisto... Sviram klavir. Sjajno, samo nastavi da sviraš klavir, to će ti pomoći i dalje u postavku intonacije i svemu. Od mene imaš jedan veliki respekt za sve što si do sad radio, a naročito za šapat na kraju. To je, hvala vam. To je i divan. Želim sam još nešto da kažem. Želim da čestitam svom tati rođendan. Gde je tata?
Srećan rođendan. Svaka čast. Ovo je pred predstavljanjem bio divan poklon za njega.